Dobar dan, Beograde, dobar dan, Beograđani. Kako ste? Osjećate li smirej? Izlazimo odmah na ulice Beograda, na platou ispred hrama Svetog Save, naš Stanislav Milovanović. Verujem, okružen decom i onima koji su spremni da otvore srce za najlepše želje. Stanislave, sve želimo da čujemo. Kakva je atmosfera u ovom trenutku pred hramom? Dobro večer pre svega i tebi u studiju i tebi i svim kolegama. Želim srećan badnji dan i badnje veče. Ja moram da kažem da sam ovde na ovom istom mestu bio istim povodom i prošle godine i zaista se osjeća lepa atmosfera i nekakav osjećaj zajedništva. Pretpostavljam da mnogi Beograđani koji nemaju uslove kao što su nekad naši stari to palili kući u svojim ognjištima, u privatnim kućama, mnogi danas naravno žive u stanovima, donose badnjak ovde, ispred crkve, ispred hrama Svetog Save, pale ga, evo, mi smo tu već sigurno jedno pola sata i ljudi donose svoje lične badnjake, pale ovde, najčešće, upravo ono što si ti najavila, porodično, sa svojom decom, što je jako lepo i zaista ponavljam, aludira i asocira na zajedništvo, što nam je naravno svima više nego potrebno. Evo ovde, pored nas, jedna mlada majka, ako možemo da vas zamolimo. Dobro večer i vama i čestitke za badnjak. Vi ste ovde sa vašom decom, pretpostavljam, ne prvi put? Da, ne prvi put. Svake godine dolazimo i nekako, eto, drago nam je pošto nemamo uslova da to bude nekako kao ranije što je bilo i onda nekako da oživimo tu tradiciju i da se održimo. Eto, to nam je onako najdraže. Je li vama prijatno ovde pored vatre? Da, mnogo. Malo i uz kokice, je li tako? A kestenje. A kestenje, još lepše, još lepše. Tako je, tako. Hvala vam još jednom na kratkoj. Topli. To možda malo na vatrici tamo da dogrejemo, ako mama da ozvoli. Hajde, uživajte. Eto, videli ste da upravo ovo što sam rekao je zaista istina i ako kamera malo prošeta levo desno da zamolimo kolegu, uglavnom je tu dosta mladih ljudi, roditelja sa svojom dečicom i zaista je, kao što rekao, izuzetno prijatno, okolo je hladno, a uz vatru je naravno mnogo, mnogo prijatnije. Studio. Stanislave, mnogo hvala, sa željom i radošću iščekujemo i novo javljanje. Čuli ste, Božić je praznik za celu